Dobar dan ljudi, ja sam Veljko i danas ćemo igrati Agario. I krećemo. Evo, menjat ću kameru lijevo desno da se bolje vidi. Tako. Evo ona. Ajde. Sad menjamo kameru. Opa. Ajde. Nekako sam se... Meni je bolje ovako. Ne! Sljedeći put kad snimamo doći će Stefan. Ja ne mogu da ispravim da treba mi se 30. Nick, kako da se zove? Ej, to moram brzo. Evo, Smeško. I krećemo. Odmah nađe Smeško ovdje da ima puno ovih. Snimat ću 6 minuta, toliko mi je, mislim, najbolje. Pa onda ćemo se lepo ispadljivati i onda idemo. Ali za sad ćemo ovo. Joj. Šta sam? What the hell? Pojedem ovaj. Moram da požurim pošto snimam 6 minuta. Mislim toliko mogu, pošto sam već snimao GTA 5, pa ponovo mi je bilo dosadno, pa aj rekao 2 klipa odjednom. Bošće. Dobre. I eto, tako, možda ste vidjeli taj moj snimak u GTA što je sad izašao. Toko je. Dobro je. Kuda sam znao da će mi pojeda video? Vidio, evo te, ja sam mali, oni me jedu. I eto, login spektakl, nećemo to ništa. Idemo na eksperimental. Tu ćemo mi, da, sad, još 2 minuta, lepo da se poigramo. Uzmi, tako je. Uju, ponovo ovaj. Da se pazimo ovog. Sad idemo negdje drugdje, evo sam još ovo da pokupim i idemo. Evo već, What the fuck se sad desilo? Opa. U kraju snimka sam ovo.
Ljudi, znači, profesionalac. Da vidimo. Nisam na listu. Joj, fuck. Ne. Ne. Dobro. Pojam. Nije. Stefan. To je moj drug. Što sam snimao s njim. Evo još malo pa završavamo. A da, snimam 6 minuta i 30 sekundi. Joj! Fuck! Ne. Tako se to radi, ljudi. Idemo. Evo još koliko, sad ću vam kažem. Još. A ne mogu sad. Evo 25 sekundi. I onda se vidimo sutra. Nemoj mi to raditi. Sad.